Znate kako kažu, prava ljubav ne poznaje granice. Upravo sve te granice sa lakoćom je prešao Turčin Yunus Emre Dogan iz Alanje, koji je krenuo za svojom devojkom Milenom iz Beograda. E, danas će baš oni ispričati nama kako izgleda ljubav koja nema granica. Dame i gospodo, naši gosti Emre i Milena, dobar dan! Pomenula sam već danas Istanbul. Dobar dan, drago mi je. Dobar dan, izvolite. Kako se, jesu merhaba kaže ili? Tako je. Merhaba. Ja zna, bar malo naš jezik. Naravno. Hej, drago mi je da ste moji gosti. Čim ste ušli ovako, osjeća se neka ljubav. To više nije ni međunarodna ljubav, to je ono, ljubav nema granice. Vaša priča je vrlo interesantna. Ko će da počne da mi priča? Gde ste se upoznali? Pa ja mogu da počnem, ali pre svega hoću da kažem, ja ne pričam savršen srpski jezik, ali ja vam garantujem da će me razumeti. Svi razumeti, jer pričaš jezikom ljubavi. Tako je. Odakle dolaziš? Ja dolazim iz Alanje, ne znam da li ste bili. Ja sam studirao management u avijaciji, ali u letu radim u hotelu. I onda dolazi gospođica Milena. Dobro, dobro. Onda smo bili kao drugari, prijatelji, i onda menjali smo Instagram, nekako smo u kontaktu bili. A ja vidim da ona je u bolnici, neke operaciju, ja kažem šta ti je, kako si, kako ide, ali svaki dan ja sam poslao neku poruku, ali onda ona uvek iskulirala nekako, nije htjela u daljini. Čuo je za iskulirala, to je dobro. Bravo. Ali Turčin nikako ne odustaje. Bravo, dakle. I onda ja sam došao ovdje u Srbiji, ali dalje smo prijatelji. Stvarno? Nažalost. Ma, divno. I? I onda dalje smo pričali, bili smo u kontakt, ja se vratim u Tursko i na video poziv ona meni kaže ti si sad moj dečko. Aha. Tako smo počeli. E, to mi kaže, znači da. Ona je ipak, znači nije odustala, to jest. Pa ja sam znao da ona hoće, ali samo si čekao to vreme. Tako je. Ja sam shvatila da mi ne možemo da prekinemo kontakt tako lako i onda sam odlučila da pružim šansu toj ljubavi, da vidim šta će da se desi. Sjajno. I sada ste zvanično momak i devojka. Sada smo muž i žena. Ma idemo! Od kada? Koliko već ima? Od 1. oktobra. 2022. znači to je, pa dobro, slavili ste znači sada mladence, zato ide, sad je ova prva godina i najlepša godina. I ima li šta lepše nego kad kroz život se zapravo i upoznajete? Jeste, mi ćemo zajedno sazreti, tako da mislim da je to lepo što počinjemo sve od početka zajedno. On se ovdje snašao za posao, mi smo trenutno podstanari u Beogradu, ja sam inače iz Valjeva, to moram da ispravim. Ovdje ste svi iz Valjeva, evo samo da te kažem, Ognjen iz Mionice, Mionica, da. Evo sad ću ja donesu, mi pričamo ovdje, internacionalna ljubav je naša pod broj jedan tema, ali tu ima svega, sve se tema bitno. Puno, opustujem se da se kasnije, ajde može sad, hvala. Ona je iz Srbije. Kako se kaže na turskom, uživaj? Prijatno, afijet olsun. Afijet olsun, afijet olsun. Pa mi ne kažemo uživ. A može i ja, hvala gospođo, hvala gospođo. Nema na čemu, ovo je divno. 100 eura. Može kasnije. Bilo je jako ukusno. Ovo je naša poznata pevačica, u stvari makedonska poznata pevačica. Pa da, čuo se. A nije naša poznata pevačica Kaja. Emre, može i na makedonsku priču. Jedna od njih ima također tu internacionalnu priču i priču da ljubav ne poznaje granice. E, sad mi recite ovako. Vaša priča je ovako ukratko stala u nekoliko rečenica, ali zapravo se svakoga dana odvija. Kako izgleda jedan vaš dan i kad ste te barijere u jeziku definitivno prešli? Pa ćeš ti li? Ma to, iskreno, ja pre 6 mjeseci sam rekao sebi, Emre, ok, sad si ući u srpski. Sad si srpski. Još u nje. Ne, hoću da kažem, je li ona razlog zbog čega si naučio ovako srpski? Jesam, moram da budem iskrena. To da kaži, bravo. Ja sam strog učitelj, prema njemu bila, ispravljam ga i dan danas kad pogreši. Nekad mu to teško padne, zaista. Ali mislim da je zbog toga ovako brzo napredovao. I sad stvarno ne postoji rečenica koju on ne razume. A kada je došao ovdje u Srbiji u julu mesecu, on je odlučio da prestane sa upotrebom engleskog i onda je, kako bilo, na bilo koji način, sve, svaka rečenica je bila na srpskom. Sjajno, ali Milena, sad kad ga slušam,
pune su oči ljubavi, naravno, se to odmah kamere sve zabeleže, tu nema laži, nema prevare, na televiziji si, ali osim toga, i tebe slušam i čini mi se da si sada i sazrela, od kad si rekla ti si od sad moj dečko gotovo, shvatila si da je zapravo on sve to zbog ljubavi prema tebi učinio. Yes, i yes. Da je učinio jednu veliku stvar. Nije mala stvar da neko dođe iz druge zemlje u Srbiju, da nauči naš jezik i da zapravo sve to radi iz ljubavi. Tako je. On se stvarno trudio i to nije česta pojava danas. Tako da ja sam to zaista cenila. Nisi baš iz početka koliko čujem. Bilo je baš teško. Zato što nisam htjela odmah da poverujem. Znate, teško je poverovati. Tako je, sestro. Ovo je taktika u Srbiji. Samo da ti kažem, nemoj odmah da mu kažeš koliko ga voliš. Naravno, to sam shvatio. Dobro. Ja sam kod njega inače primetila da je on sposoban, pametan, vredan, tako da su te stvari koje su zapravo, koje su njemu otvorile vrata da uđe u moj život i moje srce, a on čini mi se negde da još pre poznavanja mene, da je on negde imao viziju da neće živjeti u Turskoj i da mu žena možda neće biti sa tih prostora, tako da on je to negde osjećao. Jesi osjećao negde? Pa ja kad sam imao 15 godina rekao svojoj majci, ja neću da živim u Turskoj, ja ću naći neki stranac da odem. Da neku ženu koja nije ni moje religije. Majka je rekla pa... Ti si lud, šta? Čuti, tako kaže. Ali, pa posle 9 godina to se desilo. I tako je, počet će ovako i imate u planu da živite ovde sve vreme, je li tako? Pa za sada su planovi takvi, ali može da se desi da kasnije promenimo mesto boravka. Za sada ovde nas vezuje posao. Ja želim ovde da gradim svoju karijeru kao stomatolog i trenutno su ukazale i povoljne prilike i da otvorim svoju ordinaciju. Imam tu sreću da od starije koleginice da rastaju njen posao. Puno joj hvala i pozdravljam i ovom prilikom. I mi? Mi smo sa druge strane imamo ogromnu podršku naših roditelja za sve ovo, tako da mislim da ovde imamo stvarno veliku podršku i da eto, dok je tako u našoj državi, možemo ostati. Ja lepo mislim da nekako ljubav se prepoznaje i prava ljubav i onda ljudi samo na vašim krilima, vaše ljubavi, to nekako još više onako pružaju vetor u leđa i naravno da je podrška porodice jako važna. E sad, posljednje pitanje pa ćemo da pređemo u ovaj deo. Da vidimo što mi tamo pričaju nešto, a možda i nešto naučimo tursko da za čas napravimo. Pa može. Ili mi tebe da naučimo, može i to što ne. Pa možete kako god hoćete. Jeste da je reč o ljubavi, ali ipak je reč o dve različite, da kažem, i vere i kulture i neka, ne mogu kažem razmišljanja, ali nekako običaji su nam različiti. Šta si ti od njih prihvatila onako na prvu i kako je on prihvatio naše običaje? Pa meni je zaista sve tamo jako simpatično i jako lepo. Ja sam se tamo kao gost fantastično osjećala. Volim njihov doručak, volim to što stalno piju čaj. Volim i kako su vaspitavani i oni porodično i kakav je on odnos imao sa majkom. Tako da njegova mama je njemu baš onako ulivala samopouzdanje od samog starta i meni se to svidjelo kod njega, što on prosto ima samopouzdanje i što on jednostavno nema kočnica za njega. Mislim, njemu roditelji ne bi mogli ništa da zabrane, a tako da je. Znaš šta ja volim u Turskoj? U stvari ovdje iz Srbije. Gledam turske serije, da ti kažem. A znaš zašto? I to me otac se naučio tome. Bilo mi je čudno kako obično žene gledaju sapunice, turske i tako dalje. Ja pitam tatu, pa zašto ti gledaš ovu tursku seriju? On kaže, pa zanimljiv mi je taj odnos prema porodici. Koliko oni imaju nekako tu moć da čuvaju, razvijaju to čuvanje porodice i svega što je porodično. I od tad i ja pratim te turske serije, da ti kažem. Sad ne znam šta je najnovije, ali javi šta bude trebalo da se gleda. Eto, to mi je. Kaži ti meni ovako, jesi naučio naše običaje? Šta ti je ovdje bilo najinteresantnije? Učio sam i u Božić piju-piju, to smo uradili. Aha, da radiš piju-piju na Božić, dobro, na Božićno jutro. I našao sam novčić i... Našao si novčića? Novčić u... U pogači? Pogači. Dobro. I paricu u senu, to je sada već razlika od mesta do mesta. Dobro, učesnici, dobro. I meni se sviđaju vaše običaje, iskreno. Ali ja ne mislim kao da kad ja poštujem njenu veru, njen običaj, ja ne mislim da sad sam postao hrišćan. To on govori zbog komentara. Ja samo poštujem svoju ženu i njenu porodicu i kulturu. Nije to sam, to je sve.
To je suština, jel tako? Ma ajmo mi u kuhinju da vidimo šta rade naši, da mi ne... Dolazimo ljudi, dolazimo samo da vam kažemo. Jao, šta ste nam to spremili? Jao, šta smo spremili? Milena, hajte kod nas. Samo da se popravite. Čovjek je zbog ove devojke za lanje prešao da živi ovdje. Dobrodošli. Ne, meni je najbolje kako on priča srpski. E, odmah su pitali kako je naučio srpski. Kako si ti to naučio srpski? To smo baš komentarisali. Učiteljica. Učiteljica. Kaže, ljubav i poštovanje i ništa više nije važno. Čekaj, jesi pitala na to? Nisam slušala, jesi pitala za svadbu u septembru? E, nisam, aj pitaj. Pitanje je spremio, vidite, nakon nije pitala. Čitao sam da si spremio spektakl u septembru. Sada, kako će izgledati tursko-srpska svadba? Biće i kolo, biće i naš halaj. Bravo! Jer imamo 30 gosti iz Srbije, ali nažalost nema alkohol. Što vi imate ovdje? Dobro, dobro. Nema alkohol. Pa zbog vrtosnijem. Pa ali mi ćemo nekako sakriti. Dobro, vi ćete piti čaj. Naravno, tačno. I sad moje majke gleda, ali hvala Bogu ne razume srpski. Sakrit ćemo alkohol nekako. Everything is okay. Ne razume ne engleski. Hi mama. Come on, come on. Ane, eto sam to. Pa gledam turske serije. Kaži joj pozdrav. Dakle, dolaze gosti iz Turske i Srbije, bit će i kolo, a sada ta hrana. Kako to sada zapravo? Da li ste se upoznali kako zapravo izgledaju običaji u Srbiji, da to posebno u mestima u Srbiji je veliki dan kada se studiozno bave svim stvarima, mnogo ljudi, muzika, dekoracija. Kako se dopadaju običaji? Kod nas svadba počinju u 7 sati uveče i traje do 11. Tako da kraće nego što vi imate. 4 sata. Mi krenemo, kad mi krenemo? Negde pa... 3. Pa ja vidim... Živi pričat će. Od 3 do 11. Pa mi se samo 2,5 sata ljubimo i čestitamo na kraju. Nama samo ono čestitamo. Vi poslužite i hrane i ručak. I sve. Ali kod nas to je kao... Kod njih je baš drugačije, zaista. Kola, Fanta, Sprite i neke grskale. Kako zapravo naći sada zajednički jezik i zapravo usvojiti sve, a da obe strane budu zadovoljene? Neko bi rekao sušta suprotnost ako govorimo naravno o nacionalnosti, ali kako to zapravo vas dvoje? Ljubav pobeđuje sve, ali ko ima glavnu reč? Ja mislim da žena ima glavnu reč, ali ja mislim da je on navikao na to. Zapravo nije razlika. Nije razlika. Njegov tata, postoje te neke stvari gdje se muškarci kao poštuju posebno, znači prvi počinje sa hranom i tako dalje. Ali što se tiče žena u porodici, one preuzimaju sve financije, one se, jednostavno poštovane su žene tamo, to je zaista dobra stvar. I moram da vas pitam sada, kada odete zajedno kao par u Tursku i vratite se u hotel gdje je to bilo i u mjesto gdje ste se upoznali, da li ljudi veruju uopšte u vašu priču života? Ja mislim da je još ovakvih priča, da je mnogo ovakvih priča, zapravo jeste, ali on je verovatno privukao pažnju vašu zato što je na sve to zanimljiv, na TikToku bio, tako da je jako interesantan ovako.